Odlučeno je. Mlada pevačica Teja Dora sa pesmom Ramonda predstavljaće Srbiju u maju na Euroviziji u Švedskoj. I dok jedna polovina Srbije šalje podršku, slavi sa pevačicom, druga smatra da je ovo velika nepravda prema drugoplasiranoj Breskvici. Publika je najviše glasova poslala za Breskvicu, žiri presudio u korist Teja Dore. Društvene mreže preplavljene su debatama na ovu temu. Da je Vrnjačka Banja Srbije u malom dokazuje i današnja anketa. Pojedini gimnazijalci su za Ramondu, drugi za Gnezdo Orlovo, a manji broj je onih koji misle da ni jedna ni druga nisu zaslužile pobedu. Da li je Teja Dora zasluženo odnela pobedu na Beliziji? Ne. Zbog čega? Pa ne znam, mislim da nije iskoristila sve svoje sposobnosti, mislim da nije toliko spremna za Euroviziju. Po tvom mišljenju, ko je trebao da pobedi? Zorija. Ma jeste, definitivno bila jako dobra pesma. Mislim, i Breskvica imala dobru pesmu, pobedila je što se tiče glasova publike, ali Teja Dora je zasluženo pobedila. Neko drugo mišljenje? Pa da, generalno mislim da jeste pobedila zasluženo, a da bi Breskvica da je pobedila, to bi bilo samo zbog njenog imena, ne zbog nastupa. Mislim da smo poslali jako glupu pesmu i da jednostavno, moramo nekad u životu malo više da se potrudimo oko stvari. Neće da pobedi najgluplja pesma, nego najbolja pesma. Misliš da bi Breskvica bila bolja? Ne, zato što je to, mnogo se mi u stvari promovišemo. Breskvica pesma je jako lepa i smatram da nije za Euroviziju iz razloga što jednostavno, kako da vam kažem, ne možemo svuda da se promovišemo kao mi smo Srbi, nama su svi sve uzeli, ne možemo jednostavno budemo toliki patriote svuda i u svemu. Nije pesma za Euroviziju, trebali smo nešto tipa neki rock'n'roll. Dore, mislim da najbolje peva. A Teja Dora, šta misliš o njenoj pesmi? Pa mislim da je dosadna pesma. Mislim ima lepo značenje, ali onako zbora da se. Mislim da se Breskvica generalno dosta potrudila i bile su tu slične, ali eto Teja Dora i pokodna pobedu. Da li je pobeda zaslužena? Pa ne bih rekao, mislim da je to namešteno. Zato što žiri je odlučio da pobedi Teja Dora, je li tako? Samo pravoslovlje. Znači, Breskvica znači, do pobede. Znači, šaljimo Breskvicu obavezno. Idemo na protest obavezno. Obavezno na protest i Hriste Bože, raspeti i sveti. Či ti si isto za Breskvicu? Tako je, naravno. 100%. Samom patriotizom i veliku grešku smo napravili, to je žiri napravio što smo odabrali. Kako se zove žena? Teodora. Teodora. Tako da Breskvica do pobjeda. A si čula ko je pobedio? Jesam. I šta misliš o tome? Zasluženo? Pa stvarno nisam čula pesmu, tako da ne bi znala. To je bilo pokradeno. 100%. Breskvica je trebala pobedi. Gnezdo Orlovo. Ja mislim da pesma za Euroviziju mora mnogo da bude energičnija i da to Teja Dora nije dovoljno iznala tu energiju. To je to. Po tvojom mišljenju, ko bi bio najbolji po tvojom mišljenju? Po mojom mišljenju, pa Breskvica normalno. Suprotni muzički žanrovi, različiti javni performansi. Sa jedne strane urbano-moderna Teja Dora, sa druge tradicionalna Breskvica, stoje na tronu rivalstva i nakon završenog izbora za pesmu za Euroviziju. Kartu za Malme dobila Ramonda, Gnezdo Orlovo već je veliki hit, a narod ko narod polemisaće uvek ako ima oko čega. Želimo Teja Dori puno uspeha u maju na Euroviziji u Malmeu.